Što se dogodilo? Nisam htjela. Stvarno nisam. Što se dogodilo? Šta je ovo? Hajde, pustite je na miru. Ne radimo joj ništa, samo pokušavamo shvatiti što se zbiva. Ja znam da je moj tata dao da te prebi. Užasno mi je žao. Tina. Janko, sad je dosta muljanja. Počni govoriti. Hajde, dođi, molim, daj. Ja trebam prebiti da nam konačno kaže istinu. Ja ću sad odmah nazvat tatu i reći ću šta ga ide. I nazvat ću policiju i reći ću ja uzlijedila tu ženu. Ne, ti ništa sad u tom stanju nećeš napraviti. Daj se pogledaj kako izgledaš, ti bi trebao ići u bolnicu. Ne bi, ja sam okej, ti bi trebala leći, zaspat i odmoriti. Sad idem leći nakon svega. Da, ujutro ćemo biti pametni glavi, smislit ćemo šta ćemo napraviti. Ponašaj se kao moj stari, što ti misliš da sam ja glupa? Ne mislim da si glupa, zašto? Ta žena može umreti od sepse, možda je već umrla. Da je umrla od sepse, već bi nam neko javio, tako da. Dobro, zašto si moje teti rekao da moraš napraviti nešto grozno da bi drugima bilo bolje, ne razumijem. Zato što sam se išao naći s tvojim starim. I reći mu da ne želim prekinuti s tobom. Pa makar dobijaš batina. Eto. Najvažnije od svega da smo skupa, jel? Stvarno si hrabar. Znaš ti, batina. Ni prve, ni zadnje. Volim te. Ja te. I neće nas niko razdvojiti. Aj sad ti lijepo odmori, zaspi. Sutra ćemo biti pametni glave, smislit ćemo sve što ćemo napraviti, a ja sad idem reći starcima šta se dogodilo na jezeru, jer moram.